budem fresh. Samo što sam stigla. Reci nam kakav nas spektakl očekuje za novu godinu. Ekskluzivno sad, pošto si sad stigla. Ovo, sad ćemo otkriti nešto što niko nije znao do sada. Šalu na stranu, da objasnim gledaocima da ja već duže vreme dajem intervjue. Hvala svim pripadnicima medija, hvala vama što ste došli. Hvala što ćete biti uz mene i za sam doček. Ja spremam ne jedan, nego dva koncerta u novogodišnjoj noći. Jedan gala ispred Narodne skupštine, gde se po nekim procenama očekuje preko 100.000 ljudi. Velika čast, velika odgovornost za mene i hvala gradu koji me se setio posle 27 godina moje karijere da i ja postojim. Zato imam veliku želju i nameru da napravim koncert koji će biti kruna moje karijere. Već smo imali prilike da vidimo spektakl tebe i Sara Jo, a sada me zanima da li postoji mogućnost da vidimo i tebe i sa Marijom. Ja bih volela, nego i ona party breakerka, ona ne voli, ona voli da stane i da peva, ona neće ništa, šta god je predložim, ona neće, ne voli nikakve iznenađenja, tako da će možda da se desi neko veliko iznenađenje na bini. Nešto malo nam otkri. Pa, možda ćemo zajedno u ponoć nešto činiti zajedno. Možda ona to ni ne zna, možda će saznati na bini. Reci mi, Jelena, nešto ekskluzivno što si nam otkrila, mislim čula sam ljudima pre mene, da, tvoja kreacija. Da, ja sam tek sad došla. Ja se čujem. Da, javlja ti se. Pa da, ja sam neko pored moje karijere muzičke koja traje, kao što sam već rekla, 27 godina, podjednako dobro poznata i u tom nekom modnom smislu, u modnom izrazu, tako da je evo prvi pravi, zvanični iskorak u modnom, komercijalnom smislu, saradnja sa brendom Jalize, koji se bavi trikotažom. Napravila sam malu kapsul kolekciju od 10 modela od trikotaže, jako pristupačne cene za sve visine, sve težine, oblike, za žene koje, znam da žene jako vole trikotažu, ja pogotovo, zato što je udobna, nosiva, i napravila sam kolekciju koja će biti, imaće pečat Jelene Karleuš. Tako da bit će jako interesantno, to će znači biti moja kolaboracija sa tim brendom, a nakon toga, ako sve bude ok, ja ću pokrenuti svoj brend. Da li postoji neka koleginica sa javne scene za koju bi možda voljela da prva ponese tvoju kolekciju? Pa evo, pomenuli ste Mariju, ja bih voljela da je vidim u haljini, Saru Jo, koja bi bila fantastična, ona devojka izgleda kao model, Nataša Bekvalac. Hoću da kažem da haljine koje sam ja osmislila i modeli nisu za manekenke i za žene od 2 metra i sa oblinama Kim Kardashian, ne, naprotiv, za svaku ženu, jer je trikotaža takva da laska svakoj figuri, ali sam napravila takve modele da svaka žena u njoj izgleda fantastično. Morate da vidite, jako interesantno, a opet jako, jako pristupačno. Eto, imamo toliko dobrih, lepih žena, ali kažem, šta znači lepa žena? Nije poenta u lepoti, poenta je u dobrom stilu, u dobroj energiji. Kada to žena ima, ona je lepa. Ja nisam klasično lepa žena, ali sam posebna i drugačija na svoj način, i smatram da će u haljinama koje ja osmišljavam žene biti posebne. Nedavno si na Instagramu govorila i da si osoba koja nije potreban Photoshop i važiš za vrlo atraktivnu i privlačnu pevačicu na našoj javnoj sceni. Tako, nisam lepa, ali sam atraktivna. Reci mi, zbog čega misliš da mlađe devojke sada pretežno koriste Photoshop kada su društvene mreže u pitanju? Znaš šta, ja nemam ništa protiv toga i vrlo često, meni ne treba, ali volim, jer zašto bi sebe predstavljala na društvenim mrežama u nekom bezveze groznom obliku. Želim na mom Instagramu da postavljam najdivnije bajkovite slike
I to ne treba nikog da nervira. To je moj Instagram, moje telo, moje lice, moje slike, moje pravo. Ako neko hoće da stavlja svoje odvratne slike na Instagram, samo izvolite, ja neću. Prema tome, sve što mogu da iskoristim od aplikacija, od filtera, ja ću iskoristiti zato što... Što? Zato što zato i postoje. Jel' tako? Tako je. Jelena, reci mi, koji su ti ciljevi za 2022. godinu? Novi album, ali počinjem sa ostvarenjem velikog sna, to je da pevam ispred Skupštine. Sa jednim pitanjem kako me se do sada nisu setili. Mislim, zašto? Zašto? Ko zaslužuje više da peva ispred Skupštine ako ne? Ja. Tako da, jedan san je ček, kling, ostvaren. Drugi je da posle 10 godina izađe moj album, verovali ili ne, za mesec dana i manje od mesec dana ulazimo u 10. godinu kako sam izdala posljednji album. Zamislite, pa neko nema karijeru koja traje 10 godina. Ali, ko čeka taj i dočeka, tako da album Alfa, 13 pesama, neću da kažem uskoro u prodaji, da me ne napadnu svi, da opet izmišljam i tako. I za kraj samo nam reci savjet za uspešan brak, s obzirom da ste i ti i Duško vrlo uspešni. Ovo mene više lično zanima. Uspešne karijere ili uspešan brak? Vi ste uspešni kada su karijere u pitanju, a onda mi sad otkri kako vam je tako i brak uspešan. Pa nema recepta za bilo... Ono što traje, očigledno da traje sa razlogom. Nema nikakvog recepta, jer u našem braku je sve samo nemirno i dosadno. A možda je i to negde tajni sastojak svake veze, da, znaš, nema učmalosti, nema dosade. Sa mnom u kući je kao sa lavom u kavezu, tako da zamisli sebe sa lavom u kavezu. Kako bi ti bilo interesantno, je li tako? Da. Eto, i zabi se 15 godina tako. Šta bi uradila? Je li bi pobegla? Ja bi pobegla. Ti bi pobegla? E pa, Duško, čuo si. Duško nije pobegao. Ali što je on... Kako nije pobegao? Mora da nešto radim kako treba. Ti? Jel ti radiš nešto kako treba? Pa, s obzirom da nemam dečka, onda ne radim nešto kako treba. Zato sam i pitala za savjet. Za savjet? Pa ti me pitaj prvo da nađeš dečka do braka. Ja sam smislila odgovor za sve devojke koje nemaju dečka da bi skratila tu agoniju. Jako je interesantan odgovor. Muškarac ti ne treba za tvoju ličnu sreću. Muškarac treba da bude kao, kako sam rekla jedna tvoje koleginici, kao kikiriki. Znači da ga grickaš i onako da ti je lepo da se zasliniš, popiš vodu, više nisi gladan, super. Ali... prava sreća treba da dolazi same tebe, tvog života. Ne treba ti druga osoba da ti budeš srećna, je li tako? Valjda si srećna zbog sebe, ne zato što zbog neke druge osobe. A ako si srećna zbog neke druge osobe, onda to... Problem. Onda si u problemu, da, jer onda... Šta si ti u horoskopu? Jarac. Jarac. Mi lavovi imamo tu teoriju da smo dovoljni sami sebi, da. Jesi došao da me spreči? Tamo si se udalji, ja sam svašta rekla. I ovo neće iseći, ovo će biti najgledanije.